Ti kad stigneš u zatvor, prvo moraš da znaš ko je ko. Imaš lažove, prevarante, poštene ljude, imaš super poštene, pametne. E sad, meni je on objasnio od čoveka do čoveka, pošto on tu već bio 3-4 godine, ko je kakav. Tako da sam skratio robiju. Zašto je on da ne mora neko poznaje. On je tad robio paga za drogu, čini mi se i za krađe. Teške krađe. Na koliko osuđen? Ovo mnogo je odrobio. Ja mislim da ima 10 godina robije ovdje. Evo sad je već nekoliko godina na slobodi, dobro se drži. Sad radi kod mene na građevini. Eno, pocrnili su sunce, već su se napucali, imaju sunca, imaju fizičku aktivnost, svi su top sad, kogod radi kod mene. Šta ti je najteže bilo na robu? Najteže mi je bilo kako da se organizujem da uzmemo jedne godine. Da ti stvarno kažeš šta je najteže. Najteže mi je bilo kako ću jedne godine da uzmemo zlatni pehar u šahu i zlato u fudbalu. I uspeli smo.